Polomljena stabla, otkriveni krovovi, pali odžaci, uništeni plastenici i automobili. Ovo je slika Maradičke ulice u Golubincima. Po priči meštana, uz ulicu Železničku najviše je stradala u nevremenu koje je u nedelju zahvatilo Staropazovačku opštinu. Čini mi se da je zadnji deo Maradičke i Železničke i zadnji deo Grbljanske ulice da je najgore prošao, a Maradička pogotovo. Šta se vama lično desilo? Pa nama se desilo to što je vetar digao ovaj deo krova, velik dimnjak porušio crep, nosio ga je do 50 metara kroz vazduh, izlupo je kola, kapio na drugom dvorištu, rasturio, a da se ne priča još samo što je crep sa kotobanje i sa drugih pomoćnih objekata odnešeno. Ja sam ovdje 25 godina, ali ovo je baš bilo strašno. Kakvu je štetu napravilo vama? Odnelo je krov tamo do komšije, nema uopšte crepa, sve je diglo. Tri velika plastenika od duvana, skroz uništena, konstrukcija izlomljeno, sve na kući crep poskidan, nije sve, ali 20% crepa, pomoćni objekti, crep poskidan, drveće izlomljeno, evo, iza možete sami vidjeti, uverite se. To je sve bilo za 15 minuta. Materijalna šteta je velika, ali ljudi su srećni što niko nije nastradao i najpre žure da saniraju krovove kako im kuće ne bi prokišnjavale. Tužan je i prizor u oazi životnoj zajednici za osobe sa invaliditetom. Ja sam žurila da zatvorim prozor, bacio me je nazad, u tom momentu pad jednog drveta, pad drugog, jako udarci vetra, čujni. Ne mogu da vam objasnim, ja sam u šoku, ja sam u strahu, jer nisam znala gde korisnik koji je ovde bio spavao je na sreću, pa nije uspeo ništa to da doživi. Obično nas je tu minimum troje, ali neki nas bude i više korisnika, znači, kojima se vodi računa. U svakom slučaju, sad stranje baš nije toliko dobro da oni borave ovde, ali u svakom slučaju gledat ćemo koliko god možemo da osposobimo. U Maradičkoj ulici u Golubincima bili su bez struje od nedelje posle podne jer su mnogi kablovi pokidani, a bandere polomljene. Ekipe elektrodistribucije su radile bez prekida. Svako domaćinstvo je pretrpelo određenu štetu, a prizori otkrivenih krovova i oštećenih kuća mogu se videti i u Staroj i Novoj Pazovi, kao i u drugim mestima Staropazovačke opštine.